Ajde, će mi crkne baterija, nemoj beš, ajde. Sad treba da, da te slikamo, sad smo snimali. A sad kaži kako se zoveš, ovo mora da ide javno. Pedro, da se ja dudu, kada si isto. Dobro. Bravo. Dudu, kada si isto. A ponovi ime i prezime, nismo lepo snimili. Pedro. Pedro. Sad ako ne nađeš mladu, nećeš slikati. Čuti da me ej, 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 daj mi u... Ne, da ubacujte, bre. Daj mi drugu. Kako se zoveš? Pero? Pero, predaj se tvoj kući, stani se teac, ima pušku, imam pitolj. Ali imaš dozvolu? Ne. E, kurac, jeba se sad. Ne, ba, ne, to ne obaduj. Dobro, sad ću zaučem ovo, je. To ne obaduj. Neću. To ne obaduj. Ima dozvolu, ima dozvolu, ima, sad ću brisati ovo, nema. Pusti, pusti mu u novine. U kuri. Aj, po, aj, po, aj, po, aj, po. Polako! Evo se ovako! Evo! Ajde, ajde! Dosta! Dosta! Ajde! Ajde, ajde! Dosta! Ajde, ajde!